Baš mi je teško da razlikujem priloge i predloge. To nikako ne razumem. Ćao, ti gledaš Sobicu bez puškica, a u današnjoj lekciji pravimo razliku između priloga i predloga. Ja sam ovdje napravila jednu tabelu. Smatram da su tabelarni prikazi dobri, jer se tako bolje uči. Možete i vi za sebe da napravite. Ovako, prilozi, predlozi. Predlozi su reči koje odgovaraju na sljedeća pitanja. Kad, gde, kako, koliko, zašto ili zbog čega. I prilozi i predlozi su nepromenljive vrste reči, ali imaju potpuno drugačija pitanja. Predlozi, za razliku od priloga, imaju padežna pitanja. To znači od koga, od čega, ka kome, ka čemu, iz koga, iz čega, u koga, u šta, na kome, na čemu. Pa sve ove reči ispred pitanja su zapravo predlozi. Prilozi su nešto sasvim drugo. Kako ih još razlikujemo? Prilozi idu uz glagole ili uz priloge, a predlozi idu uz imenske reči. A šta su to imenske reči? A imenske reči su reči koje se menjaju po padežima. To su imenice, zamenice, pridevi i neki brojevi. Dakle, predlozi moraju da idu uz reči koje se menjaju po padežima, zato imaju padežna pitanja, logično. Dok prilozi, ne. Prilozi idu uz glagol ili uz prilog. Evo sada primjera, pa da vidimo na primjerima ovo isto što sam sada pričala. Brzo je došao. Kako? Brzo. Ili veoma brzo je došao. Koliko brzo? Koliko? Veoma. Vidimo da su sve to pitanja za priloge. Kada pogledate ova pitanja, slaže se. A šta se još slaže? Brzo ide ovdje uz glagol, znači prilog ide uz glagol, a ovdje veoma ide uz prilog. Znači prilog ide uz glagol, prilog ide uz prilog. U primjeru, uzeo sam svesku od Maje. Uzeo sam svesku od koga? Aha, evo ga padežno pitanje. Evo je imenska reč, imenica. Ovo ovdje je predlog. U primjeru, bio sam na moru. Na kome, na čemu? Mislim, jeste malo čudno zvuči, ali tako postavljamo padežno pitanje. Na je predlog, ide uz imensku reč i to imenicu more. Nadam se da smo napravili konačno razliku između ove dve vrste reči. Vidimo se u nekom sljedećem videu. Pozdrav!